Danas se obeležava svetski dan deteta. Prema podacima UNICEF-a, skoro 50 miliona dece je raseljeno iz svojih domova, a 250 miliona živi u zemljama koje su pogođene sukobima, a skoro 385 miliona živi u ekstremnom siromaštvu. U Srbiji istraživanje su pokazala da više od 30% dece živi na granici siromaštva. Mališani su naravno i dalje žrtve raznih oblika nasilja, trgovine belim robljem, eksploatacije raznih oblika. O tome šta su najveći problemi razgovaramo sa Jadrankom Milanović iz UNICEF-a, koja možda ima i neke nove podatke. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Čuli smo statistiku, kakva je ona u Srbiji? Pa, biste samo nabrojali onako najstrašnije stvari koje se dešavaju u svetu i, nažalost, tako i jeste i sve je teža nekako situacija, posebno zbog raznih sukoba, konflikta, prirodnih nesreća koje se dešavaju. U Srbiji je mnogo toga učinjeno od 90. godine kada je tada bivša Jugoslavija, a kasnije po sukcesiji i Srbija usvojila i ratifikovala Konvenciju o pravima deteta i to mnogo je učinjeno da se poboljšaju prava deteta i dostupnost za većinu dece i usluga koje su im potrebne da bi rasli i razvijali se. Međutim, nažalost, još uvek mnogo toga treba da se uradi i još uvek su mnoga deca, posebno ona koja su iz najugroženijih kategorija, to su deca sa smetnjama u razvoju, deca koja žive u siromašnim porodicama, deca iz manjinskih grupa, koje nemaju sve one, ostvarena sva ona prava kao deca iz većinske populacije. Tako, na primer, samo 20% dece još uvek ne prima sve vakcine koje su im potrebne, znači da odlazi do brojnih bolesti koje se mogu sprečiti vakcinacijom. Ili, na primer, deca, veoma mali broj dece iz siromašnih porodica i dece iz romskih naselja pohađa bilo kakvu vrstu predškolskog obrazovanja. Znamo da to vrtići nisu samo da se deca čuvaju dok roditelji rade, nego to je užasno važan period kada deca uče i kada se pripremaju za kasniji život. Nekako imaju više sreće oni koji mogu i da stignu do vrtića. Pomenuli ste decu iz manjinskih grupa. Tu pre svega mislimo, pretpostavljamo na romsku populaciju koja je i dalje zanemarena. Zapravo mnogi od njih nisu ni registrovani, ne idu u škole ili se suočavaju sa diskriminacijom 1. septembra kada krenu ili kada upisuju decu u školu. Mi smo i ove godine imali takvih slučajeva da smo čuli da je nekim roditeljima preporučeno da decu upisuju u druge škole. Mnogo godina unazad radimo na sličnim projektima i evo, pomenut ćemo tu i projekat borbe protiv nasilja u školama, ali čini se da to sve sporo napreduje. Gde grešimo? Pa sporo napreduje, jer vidite, kao što ste rekli, postoji jednostavno taj neki diskriminatorni obrasci ponašanja još uvek u našem društvu. I još uvek mnogi ljudi smatraju, recimo, da romska deca ne treba da idu zajedno sa drugom decom, sa običnom decom. Smatraju da deca sa smetnjama u razvoju, invaliditetom, da je bolje da idu u specijalne škole, ali da bi se promenila ta ponašanja, da bi se promenilo obrasci koji postoje, koji su duboko ukorenjeni, ipak je potrebno jako dugo vreme. Mi svi radimo na tome i UNICEF koji pomaže i vladu Republike Srbije i radimo sa civilnim društvom, da malo po malo pomaka ima. Inkluzija je počela, naravno treba vremena za sve, ali nadamo se da će doći vreme kada će i sva ta deca, i ne samo romska deca, i deca iz siromašnih porodica, recimo, imati bolji pristup. U toku je već duže vreme unazad i migrantska kriza. Pretpostavljamo da se susrećete sa određenim problemima kada je reč o deci koja prolaze kroz Srbiju. Da, među tom migrantskom populacijom koja je sada se nalazi u Srbiji, sve duži period zapravo borave ovde, nekih 40% su deca. Najveći problem je to što su majke su pod stresom velikim, roditelji, i što se odražava i na decu, tako da mi pokušavamo i pomažemo da se u svim centrima gde su smešteni postoje takozvani dečiji kutak gde deca mogu da se igraju pod
nekim nadzorom, a majke, roditelji mogu malo da predahnu zato što su sigurni da su im deca bezbedna tu. Nažalost, nemamo mnogo vremena da pričamo o svemu što je važno za ovaj dan. Šta je ono što UNICEF planira prvo sledeće da uradi po pitanju prava deteta? Pa mi radimo ovde već, evo, 70 godina, 11. decembra proslavlja UNICEF svoj rad i postojanje i radimo na svim poljima, zdravstvena zaštita, obrazovanje, socijalna zaštita i dajemo podršku Vlade Republike Srbije u svim naporima da se poboljšaju prava dece. Hvala najlepše. Hvala.